Ko ovde? Ko Milane? Ko da sedne? Marijana. Ja, gde sad sedi Miljana, evo? Šta da uradim? Ništa, samo jedeš sad neko vreme. Stani malo za moj sto. Pa, polomila. Polomila majicu. Polomila si dvije. I bacila sam malo dvije. Što da... Ali da, stavljamo. Vi možete koju još desno, a ovdje će onda Marko. Da, obavezno. Obavezno. Boru, šta si radio? Sa Smarom. Dođi vam, Bravo, Dima, za sad imamo dva plana. Sutra ćemo to da ostaviti. Kula mi, pala sam se, bre, kula. Anđele, moj dobri anđele. Moj dobri anđele. Sad ćete začarati. Bila sam ja ovaj ali je jako bilo hladno. Sad je popodne bilo kolo. Kada ovo neće malo smrznu, to je dobro. Najčasto Jackson ova krila, molim te. Se pronašlo u taj. Uvijek ja ovdje kod. Vođa! Evo ga. Pa jes. Išla promeni styling. Evo što si se uživa. Gog nego go Ana. Kad je bilo. Hači. Hajde, moćak. Ti nisi normalno. Šta ja sad radim? Nemam odgovor. Arijana, opet je prvo po stvari. Anđela, Garis. Bane, vrata to lepi. Naš ono, kuzba. Halo. Najbliži. Za drugari. Sada smo već u ozbiljnoj dilemi koliko bi lak trebalo da bude zadatak koji biste dobili i uspješno završili. Verujem da bi nastao neki veliki problem i oko žmurki i da bi se već našli pojedinci. Pa tebra, šta ja da radim, brate? Pa, brate, šta se deruje? Verujem da bi nastao neki veliki problem i oko žmurki i da bi se već našli pojedinci koji bi iz nekih moralnih razloga morali da odustanu čak i to igre. To sigurno. Već je me jasno da zadatak Anđeli i Đavoli moramo da proglasimo neuspešnim s obzirom na to da se iz dana u dan povećao broj zadrugara koji su odustajali. Svako imao neke svoje razloge iz kojih nije želeo da nastavi i učestvuje u zadatku i u to uopšte ne ulazimo. Time treba i vi da se pozabavite, jer upravo zbog tih koji nisu znali da se igraju zadatak proglašamo neuspešnim i otkazujemo ovu nedeljnu žurku. Okej, super, stop, ekstra. Ej, evo ja ne završam. Pa eto, to je ono što sam ja rekao. Oni imaju odustajanja. A dobro, to nije ni prvi, ni poslednji. Ste završili? Jeste vi završili, mogu ja nastavim? Iskreno rečeno, nije bilo lako doneti ovu odluku s obzirom na to da među vama ima onih koji su se i ovog puta zaista trudili i bilo nam je žao da ispaštaju
i za drugare koji su se angažovali oko zadatka, ali s druge strane, vi morate biti kolektiv i morate funkcionisati kao zadruga. Zato je mnogo važno da se svi trudite. Verujemo da je ovo posljednji trenutak da pokušate da rešite ovaj problem, jer kao što vidite, provoda luksuza i lagodnog života neće biti u zadruzi sve dok zadaci koje dobijate ne budu uspešno izvršavani. Posebno zato što su zadaci koje dobijete kreativni, zato što u njima nema fizičkih teških poslova i apsolutno nema razloga da se svi ne potrudite. Pa čekaj, brate, da završim, jebote. Održite sastanak na temu onoga što je rečeno u pismu, jer je očigledno da svaki put zbog nekoliko zadrugara sve propadne, a konkretno ovog puta neće biti žurke u zadruzi zato što nisu svi hteli, želeli i umeli da se igraju. Pozdrav, veliki šef. Da ne bi prozivao, idemo cik-cak, jer samo ne mogu da pamtim ko se javlja i nastaje haos. Maca, Nena, Divna, Anđelo, Saška, Miljana, Bora. Što se tiče zadatka, iskreno, ja isto ne volim da činim zlo ljudima, ali prosto pošto je to zadatak, jeli, ja sam uradila neke sitne, neka sitna dela, ali ljudima naravno koji su se isto tako, nisam bez razloga, znači ljudima koji su se stvarno meni na neki način zamerili, to nije naravno razlog da se ja svetim nekome, niti želim, ali to ono što su oni radili je teže nego što sam ja ovo uradila njima konkretno. Znaju ljudi šta mislim. Što se tiče žurke, žao mi je što neće biti. Opet, da, druga nedelja. Žao mi je, ali mislim da će se ovo samo dovesti do pameti ovde, da izvršavamo, jer ovo nisu teški zadaci, samo eto, malo truda i to je to. Volim vas. Što se tiče mene, s obzirom da je zadatak stigao dok sam ja bila vođa, meni se dopao. Posle toga sam htela, nisam htela, jesam, bolao me želudac. 6 dana sam kukala da mi donesu ranitidi, nisu mi doneli. Ne pada mi na pamet da se prevrćem od bolova i da radim zadatak. Ne interesuje me uopšte za žurku. Ne zanima me ništa i to je sve što mogu da kažem i pozdravit ću svoju porodicu. Ovako, kao prvo film je što ovaj zadatak proglašen neuspešnim. Ja sam se trudila da igram ovu igru. Čak sam smislila nove planove koje ću da za sutra na žurci da upotrebim. Sa kim? Sa Macu. Igramo nas dve igru. Dobro, i naš tim Đavolik. I da, to je to. A za žurku krivo mi je što neće da bude, jer baš nam treba malo da se provedemo, da unesemo neku... malo energiju. Ja nisam teo ništa kažem dok sam završio ovaj zadatak. Jedna osoba me je prijatno iznenadila i nećete verovati. Zbog te stvari ću se javno izviniti. To je Maca Diskrecija koja je imala... Ne moraš da mi se izviniš. Ne veš. Ona je imala... Nema vezba, ne mora. Izvinit ću. Samo zbog te stvari ću se izviniti javno za sve. Inače sam rekao da se neću izviniti, da se ne kajem ni zbog čega. Samo zato što je danas prišla i rekla da ima zadatak da mi upropasti krevet i da će... To je bila laž. Slagala sam te odmah da ti kažem. Slagala sam te... To znaju gledalci, jel tako? Rekla da ima zadatak da im prospe WC sanitar. Nije imala zadatak, nema veze. I rekla je ja ću da ti prospem vodu, da znaš, a ti se pravi kao da je WC sanitar. Jesam prosula vodu ili nisam? A nisi. Dobro, ali ja sam imala zadatak zaista da uradim nešto, a to znaju, naravno. I znaju tako da ne moraš da mi se izvinjaš. Pa dobro, to je moja stvar. Ja sam ispao veći čovjek sad od tebe po 100. put, tako da eto, to je to. Tako da eto, to je to što se tiče Mac. Šta? Znam. Samo malo. Dobroveče svima, pozdrav moje porodice, mom suprugu Aleksandru, mojoj čerki Mini. Mnogo vas volim. I ljubim i jedno čekam kad ćemo biti zajedno. Što se tiče, malo samo, što se tiče ovog zadatka, meni je bilo zaista zanimljivo i žao mi što smo pali ovaj zadatak, ali dobro, to je po ko zna koji put, znači ni prvi ni poslednji. Mi ne možemo da se složimo ni u čemu, tako i u ovome. Ja mislim da oni koji treba da znaju da ja ipak nisam đavo, da nisam đavo, oni koji ne znaju, koji misle da sam đavo, neka misle da sam đavo, zaista. Ja nisam, previše si se uživala u vas. Evo, bravo Miljana, vidiš kako Miljana zna. Dobro, ima tu
nekih koji zaista to znaju da sam ja, da sam ja dobra duša. Ne znam, bilo bi interesantno, evo ovako, da navedemo. Neke sitice sam uradila, ali pošto je zadatak završen, sada mogu i da kažem, Janjošu i Jani, da, ukrala sam pare, uzela sam pare, to je bio zadatak. Pare će biti vraćene, da li vi znali ili ne znam, naravno. Ja sam od samog, samo malo, ja sad pričam, ti kad budeš pričao. Ja sam to svakako mislila vratiti. Odmah sam i ja, pa naravno, ja ne, ali ja se nikada ne kunem. Ali ja se nikada ne kunem, zaista, meni je glupo da se kunem, da li ja nešto uradila ili ne, meni je to bez veze. Doći u reality i onda kao kunem se u okolnost. Ne, kod mene toga nema. Zaista, kažem vam opet, da li nešto uradila ili ne. Ali pare sam svakako mislila vratiti. Vratit ću ih odmah posle ovoga. Izbrojaću pare. Koliko odbićemo od cigareta i koliko vam dođem, to ću vam vratiti. To sam i mislila vratiti. Znači, trebali ste da znate da je ovo igra i da se naučite, da se igrate. Po ko zna koji put, svi znamo da niko, kao što i Nena nije ostala gladna, tako sam ja znala da ni oni neće ostati gladni ni bez cigareta, da će uvek neko nekome priteći u pomoć. Tako da mislim da ste bez veze digli dževo, ali poenta jeste u tome da vas mi kao đavoli iznerviramo do te mere. Videli smo kako se Janjuš iznervirao i Jana i šta je sve bilo. Ali dobro, to ste vi pokazali kakvi ste i šta ste. Mi pokazali kakvi smo, ona ukrala pare, ljudi. Pa ti si đavo, što se ti buniš, ja pričam o anđelima. Alo, zašto bi me bilo sramota? Ovo je zadatak, ćuti, ajde. Mrš, džukelo, alo. Ovo je bio zadatak, zaista. Tako da, jedna igra koju ste trebali prihvatiti lepo, da se igramo i da se sprdamo, a ne tako da, ali dobro, ko je odustao, Bože moj. Ja sam uvek za igru i uvek ću biti za to da se igram. Samo da odgovorim ja što se tiče ovoga pića. Kaži. Ovoga pitanja. Kad su mi nestale pare, ja sam isto hteo da... Bili smo u Rajskom vrtu jer Marko je rekao imamo mi njihove pare. Ja sam hteo da nastavim da se igramo. Dobro, pa nema veze. Vi ste postavili. Saslušao sam te i možda... Ja sam isto tako hteo da nastavim da se igramo na taj način. Iskro. Onda se... Da, eto. Ja sam hteo isto tako da se... Trebao si lepo. Hteo sam da se nastavim. Onda smo došli ovde. Milan je rekao da to nije bio zadatak, da to ne treba da se radi. Pa ko, gde piše da ne treba da se radi? Dobro, ja ti kažem. A gde piše da ne treba da se radi? Kaže da je rekao drvo. A oni su nama dali... Saška, ja ste saslušao, nisam te prekinuo. Saška, ja ste saslušao, nisam ti jedno prekinuo. Evo, možeš me saslušati. Onda, kako se zove, došao sam tu, rekao da pred prodavnicu da te neko ostavi gladni. Ja bilo šta, evo, ja danas, kad mi je nestala ova majica, sprdam se, jes da mi je krivo. Ali upravo sam rekla. Ali takve, na primjer, stvari, pred prodavnicu... Ako Nena nije ostala gladna, i njom su nestale pare, dobro, ne možemo biti svi isti. Ja, na primjer, neke stvari, ja, na primjer, ne bi nikome pred prodavnicu upravo... Pa nisi bio opet gladan. I uvek bi neko nekome dao kao što uvek to tako biva. Ja sam onda... I ja sam znala za to. Dobro, ti da si Saška, ja tebe pitan lepo. Da li si Saška uzela? Da si ti rekla? Pa normalno neću da ti kažem, malo sam tako. A dobro, ali mogla si da nastaviš bilo šta drugo da mi uradiš? Pa eto, bilo šta. Bilo šta, na primjer. A ja sam nastavila da se igram. Samo si ti trebao da nastaviš. Ti znaš kako se odnosimo i Jana sa tobom. Okej. Ali ja ti pričam. Okej, ljudi, vi ne znate da se igrate. Ja znam da se igra. Ti znaš da ja znam da se igram. Pa ne znam. Evo. Kako, Saška, jeboga, ti, ja popušim... Čekaj, znaš da... Čekaj, ja ne bi mogu da uradim... Popušim jednu cigaru, Saška, ti uđeš i kažeš nisi mi ukrala i prodaš mi cigare za 500 dinara. Alo, pa moj zadatak jeste da te iznerviram. Ja sam đavo, pa kapiraš? A nisi bila đavo kad si mi ukrala cigare? Molim, koje cigarete? Koje cigarete? Sad ti pričaš o cigaretama. Evo, to me ti ja pričam. Nego nebitno. Ja sam zaboravio te, pa ja sam... Šta su meni sve uzeli? Šta su ajde? Hoćemo od samog početka da krenemo šta je meni ko ukrao? Ja sam danas nosio one helanke raspale. Nego ne mogu, palo mi do ovde, malo mi, ne mogu da nosim. Ja bi nosio i ono i dalje. Ja sa tim nemam ništa, ja ti to nisam uzela. Da sam uzela, ja bih ti rekla, to sam ti uzela. Znači, uradila sam još... Koje mi nisam uzela, cigare? Ne, nego majicu. Što pričaš o majicu, o trenerci, o čemu pričaš, ne znam nije. Ja sam nastavio da se igram. Ja nisam, ja sam danas skinuo ono zato što mi je i puklo i malo, šta nosim ono ko debil, ako mi donesu... Dobro. Ja nisam prestao da se igram. I posle svega toga.
Posle pola sata sam zaboravio sat vremena, kažem, iznerviran, ja sam, meni je iskreno žao kad im psujem bilo koga, iskreno, bilo koga psujem, meni je žao posle. Tako da mi je, eto, to je jedno spojenta. Ja ne bi iskreno to uradio. Dobro, ti ne bi, ali... Ali ja i oprostim posle sat vremena, dobro, zaboravim, ja jednostavno shvatim gdje sam, što sam, moja mašta i to je, to. Ja sam tek imala planove i tek nebitno. Sam htjela... Ovaj, moja mašta je bujna i tek sam htjela da napravim još nekakve zvrčkice i zvrčke kao đavo. Dobro, ti ali pravi, dobro, ja, pošto ja su ne, to. Pa pošto je zadatak, dobro, zadatak eto, smo ja pali, sam, eto, to je to. Ovaj, tako da ja onda ne vredi. Ja nisam prestao da ga igram, iskreno, nisam prestao da ga igram, vredi, ja sam nastavio da ga igram i to je. Još sam neke sitice uradila, ne znam šta sam sve uradila. Vama sam zaljutila, ali eto, nije baš bilo mnogo, eto, zaljutila sam vam šta je bilo, ručak i paprikaš je bio, šta sam još, ne, nisam sakrila korpu, pa sam... Miću! Pa sam parfem, ne, nisam ti ja ukrala parfem, nego je Kija ukrala parfem, a ja sam ga samo stavila u džep. Javila tako da vam je propala. Da. Tako da ne znam još šta sam uradila. Još sam neke sitice. Još neke sitice. Molim? Najgore, znači ja sam najgori đavo. Ne, nije, ovdje ima mnogo većih đavola i đavolčića od mene, ali nema veze. Ja sam zaista neko ko voli da se igra. Da, ali su prekriveni, imaju još uvek masku. Ja nemam, ja sam iskrena i ja kažem to je to i tako. Znači ja sam zaista htjela da se igram, volim da se igram, ali evo, po ko zna koji put... Neki su pokazali da ne znaju da se igraju. Molim lepo. Žao mi je, mislim, žao mi je na neki način zbog žurke, ali Bože moj, prihvatam to, kazna za sve. Šta da radimo? Nećemo imati žurku. I ako se ne budemo uozbiljili, bit ćemo kažnjavani sve rigoroznije i rigoroznije, tako da to nam je što nam je. Miljana, ajde. Da, Mićo, Janjuše. Mićo, stići ćeš na redi ti. Za cigarete i to. Mićo, stići ćeš na redi ti, pa ćemo raspraviti tvoj problem. Ovako, dobroveče svim gledocima, pozdrav velike moje porodici, volim vas najviše na svetu. Saška, ja sam čutala. Saška, to možeš posle, nemoj sada da mi upadaš u reč. Moji porodici, mojim prijateljima, svim mojim fanovima širom. Mićo! Mićo, pričat ćeš posle ti, nema potrebe da mi se izvinjavaš, tišaj se već jednom. Da kažem šta imam i da sednem. Širom sveta, voli vas vaša Miksi, ja sam odlično, bolje nego ikada. Što se tiče pevača, ljudi, produkcija neće da vam kaže. Od kako sam ja došla u vilu ili u kuću, nijedan pevač neće da dođe da peva iz opšte poznatih razloga. Tako da vas oni navodno kažnjavaju zbog zadatka, jer nema tog ko hoće da dođe dok sam ja ovde. Tako da je to samo izgovor. Šalu na stranu. Mnogo mi je žao zbog žurke. Ja najviše volim sredu, najviše volim žurku. Tada se onako baš opustim i žao mi je što smo pali zadatak. Ja sam ovde ušla kao pojedinac. Saška! Pa ako me ceniš i poštoviš, baš ti me ne prekidaj. Izvini, molite, Miljana, morala sam evo da pratim. Dobro, ja tebi nisam upadala u reč. Od ovih mogu da očekujem, ali od onih koje cenim i poštujem. Tebi se izvinjavam. Okej. Što se tiče žurke, rekla sam, mnogo mi je žao. Jedva sam čekala sreda da dođe i prošle srede mi je mnogo bilo krivo. Smorila sam, imala sam neke osjećaje da žurke neće ni biti. Po reakcijama nisam ni ustala da se spremam, pa sam videla posle da nije ni bilo. Ove srede sam se baš nadala i razmišljala ceo dan šta ću obući i ko bi mogao da dođe od pevača. Međutim, nema žurke, ja sam ovde ušla kao pojedinac. Ali, nažalost, ovde moramo funkcionisati u kolektivu. I ako jedan ili dvoje iz kolektiva nešto zabrljaju, odmah je zadatak proglašen neuspešnim. Što verujem, čula sam od pojedinaca, neki ljudi su mi rekli da je ovde možda dva puta bio ispunjen zadatak, tako da je moguće do kraja realitija... Mićo! Mićo, je li još 50 puta treba da izgovorim tvoje ime da bi se stišao? Lavi, volim te. Tako da je moguće da do kraja realitija žurke neće biti. Ljudi znaju, znate kako kažu, deca što najviše vole ti im oduzmi, ta kazna će ih najviše zavoleti.
produkcija zna da mi najviše volimo žurku i ovo je psihološka igra, ali mi možemo da se izdignemo iz situacije da sutra Sloba i pojedini pevači pevaju u pubu, pa da nadoknadimo to vreme. Pa šta bih još mogla da kažem? Ja sam ispunila zadatak, da nisam u odelu jer se još uvek nije osušilo i mnogo mi je drago što ću skinuti to, što više neću nositi. Još uvek se suši tamo u kupatilu. Ja sam učinila dobro delo, maci sam... Žiža! Maci sam... Možeš malo glasnije! Polako! Sram te bilo! Žena od 100 godina sama priča. Mene treba sramota da budi li vaš, što po ceo dan spavate, a dok ja pričam, pričate i vi. Žiža, doniću ti ovoga, nosiš do kraja rijalitija. Da, ja sam izašla iz toga sa odobrenjem drveta. Ne zanima me šta imate da mi kažete, pričam ja sada. Što se tiče maci, ispunila sam dobro, učinila sam dobro delo, dala sam i dva prijača, iako sam u lošim odnosima sa njom, ona je to prihvatila, tražila je od drugih, ipak je dobro pobedilo zlo. Dalje, šta sam učinila? Saški sam iščupala obrve, iako mi nije bio zadatak ona iz grupe Đavola. Onda sam posle iskoristila u korist Anđela. Svaki zadatak bih mogla da ispunim, naravno kada to prevazilazi svaku granicu, ne bih mogla lekove da kradem, hranu i slično tome da upropaštavam nešto što nam treba ovde. To ne bih mogla. Tako da me žao mi je iskreno, verujem da je svima žao i to nam je samo još jedan dokaz da treba da ispunjavamo zadatke da ne bi dolazilo u ovakvu situaciju, da nam budu uskraćeno ono što najviše volimo. Ja sam završila. Hvala. Boro. Janjuše. Što se tiče... Polako, polako, se završi sastanak. A ne, to što se tiče mene. Što se tiče zadatka, žao mi je što je prekinut. Meni je zadatak bio, mislim, to sam ja sam odredio sebi, danas sam bio... To nam je drvo zadalo da sami odredimo kome ćemo šta da uradimo. Ja sam trebao s Gocom, kad smo bili u štali, barem da joj prospe mleko nekako na foru, ali kad sam vidio da je udarila krava, meni je bilo žao. Krava je već sama udarila i mleko je palo Gocu. Danas... I ovo je meni je glupo bilo... Meni je bilo glupo da joj to uradim danas, rekao sam možda ću sutra. Tako da ništa loše nisam još stigao da uradim. Žao mi je zadatka. A drago mi je što nema žurke, iskreno, zbog pojedinih ljudi koji su prekinuli igru. Drago mi je što neće biti žurke baš zbog tih ljudi. Eto, to je to. Pa i nek prekidaju i dalje. Ja sam popizdao što nema žurke, to je to. Ne bi više ništa ni dodavao na tu temu. Brate... Priča Bane, Čola. Tako je, ljubavi. Sergej. Ovaj... Čola. Ne, rekao je. Bane, lepo je produkcija, izvini, napisala... Čekaj, izvini, samo da Mića mi kaže kako ću ja da pričam, hvala. Brate, krivo mi je što nema žurke. Boli me kurac za kolektiv i za to svaki zadatak radim zato što se ja bolje osjećam da mi prođe vreme i da zaboravim na ove gluposti. Što se tiče ostalih stvari, mi... Hvala. Što se tiče ostalih stvari, mi svakodnevno... Ovde psujemo, lažemo, krademo, svašta radimo, sujetni smo svi i ostalo. I onda mrzim da slušam ove moralne pridike kao ja sam hrišćanin, ja neću ovo, ja neću ono. A ovamo ste ušli u reality, blatite, lažete, ogovarate, ja isto sa vama. I onda sad kao to mora, kao nosite krst, kao a u stvari ste đavo i to sere mi se od te priče koje je danas gospođa Milica rekla. Baš mi se kenjalo od te priče jezivo. Ma svi smo đavoli, alo bre. Mislim da nije ni mesto ni vreme da se drže te neke moralne stvari, zato što ja ovo sve shvatam kao jednu veliku igru i shvatam da ako sam ja moralan, to ne pokazujem time da li ću obući odelo đavola ili anđela, nego da li ću raditi neke stvari i pomoći ljudima kad im je teško ili neću. Tako da to je moje mišljenje. Što se tiče zadatka, ništa novo, 100 zadatak koji nismo obavili. Meni je bilo zanimljivo, trudio sam se. Fići sam u saradnji sa Kijom prosao brašno na jastuk. I šta sam mu još uradio? Na majicu sam mu prosao isto prašak. Posle ću da perem veš za jedno sat vremena, tako da ću mu... A jeste. To je jedino što sam uradio ovde od pakosti. Nikome drugo ništa nisam uradio. Tako da, stvarno mi je mnogo žao što nema žurke. To je jedino, a sve ostalo... Mario, prosti dok već pričaš. Ovde piše lepo da se pozabavimo tim ljudima koji su sabotirali zadatak i da zbog njih nemamo žurke. Pa ja sam to rekao, brate, da je... Tako da treba da se pozabavimo onima koji su odustali. Ja kažem da svako ovde ima pravo da učestvuje ili ne učestvuje. Jer zbog njih ispaštamo svi. Svako ima pravo na to da učestvuje ili ne. Kao što su bili sakriveni oni povezi kad je bila žurka, to je meni bilo, kad je bila ona igra, to isto bilo meni debilno, ali ljudi imaju pravo.
pravo na to. Tako da ko će da učestvuje, nek učestvuje, ko ne, ne. Samo se meni sere od tih moralnih pridika, a ovamo se ogovara, laže, krade i ostalo. Okej, ba, onda ja znam šta ću raditi kada budemo imali sledeći zadatak. Svako može sabotira šta god hoće. Stalo do žurke, onda ćemo se nakačiti na kičmu oni koji sabotiraju i zbog kojih mi ispaštamo, pa će oni ispaštati. Tako da to je moje viđenje. Od strane meni pojedinih. Prepustiću. Prepustiću reč. Oni neka bojkotuju, neka se krivaju, neka sabotiraju, jer ja neću da ispaštam ovde ni zbog koga. Uvek ćemo ispaštati svi zbog pojedinca, pa ja zato što je ovo zadruga, zna se kako je funkcionisala svaka zadruga kao kolektiv, tako da ako jedan pogreši, svi ćemo snositi odgovornost. Hvala. Ja pričam sada, Dragice, hvala. Ja pričam sa Miksi. Te dva, pa ne možeš pričaš sa Miksi dok ja pričam, razumeš? Pa ne možeš. Prepustit ću reč najmoralnijoj među nama, gospođi Milici, koja se krsti i ne veruje šta mi radimo, a ista je kao i mi, to jest laže, krade i ogovara. Izvolite. Dobroveče gledalcima televizije Pink, dobroveče moje porodici, ljubi moju ćerku, mog zeta i mog supruga. Gospodin Čolak iskomentarisao nešto što nikakve veze sa stvarnošću ne ima. To je njegovo viđenje situacije zbog toga što je njegov mentalni sklop nedozreo i nedokučivo je to nešto što on komentariše kao negativnu pojavu u zadruzi. Malo da negativno napali ste Matoru danas da nosi krst. Pa šta ovo je igra? Dečko, ja se uopšte nisam mešala u tvoju priču. To što ti želiš da budeš zanimljiv i interesantan, to je smarački zbog toga što ti je retorika ti je prosta. A blatiš, lažeš, ogovaraš redom ljude. Pa krštena se. Svi psuju, ti prva psuješ, deleš, se radiš svašta. Pa nemoj da lažeš da si moralna, to je lažeš. Ja sam rođena u znaku blizanca i ja prosto imam crni i beli. Ja sam crna i bela, ja sam moralna i nemoralna. Ja sam splet svih okolnosti i svih karakteristika koje jednog čoveka čine čovekom. Shodno situaciji, naravno, svako se od nas ponaša onako kako njegova odgovornost, njegova savest i njegov mentalni sklop odrađuju u određenom momentu. Mi smo zajednica i od nas se traži da radimo i da učestvujemo u nečemu što diktira zajednica. E, u tome je problem. Svi smo individualci, naravno, govorim u svoje ime, uvek ne govorim u tuđe ime. Svi smo individualci i svako od nas ima svoju šemu po kojoj se ponaša, svoja načela po kojima se ponaša, odnos prema drugima i odnos prema sebi, samopoštovanje kao stub karaktera i ličnosti i nadogradnju uz sve nijanse koje ne čine ništa crnim i belim, nego je svet dugina boja. To prosto tako stoji. Žao mi je što smo pali zadatak zbog toga što sam uložila svoj fizički napor da operem ovaj kostim koji mi se dopada, da bude čist onoliko koliko je čista moja duša. Ja se zahvaljujem svima na pomoći. Ne želim da ponavljam ono što sam već sinoć kazala, šta sam učinila apropo ovog zadatka. Uostalom, gledaoci su videli. Nosim kostim anđela i ponašam se u duhu toga, jer praštam anđelski i na svojim plećima nosim sve ono što je ova suprotna strana uradila. Naravno. Mogu samo nešto da kažem još. Samo nešto. Naravno da sam rekla, ali na primjer nisam te pohvalila. Pa dobro, ti si meni zanimljiva, znaš. Sinoć, kada sam malo zaspala u fotelji, u jednom momentu sam čula nešto blago, titrajući fino, neku muziku, pesmu. U jednom momentu sam otvorila oči i videla sam cveće oko sebe i videla sam moje divne zadrugare kako pevaju Oče naš. Vrlo inspirativno. Ili Večna je pamjat. Sve jedno. Naravno. Sahranili ste me, ali ja sam još uvek duhom mlada. Ja još uvek trajem.
i džaba vam novci, moji sinovci. Prijatno. Ajde, dragice. Reče Duško budućnost. Ko ne voli prošlost, ne voli budućnost. Rodila Ljilja meni univerzum, znaće šta pričam. A što se tiče zadatka ovako, ostala sam dostojna sebi. To mi je najbitnije, ostalo mi nije bitno. A pošto svi pričaju neku priču, niko ne kaže ono što treba da kaže. Neki ljudi nisu imali adekvatne kostime, na primjer Janjuš i pojedini. Ne znam kako oni tokom čitavog zadatka ili do kraja petka da nose to. To je prosto nemoguće. Ako je odustalo 10 ljudi, ne znam zašto ne bi još 10. I mislim da to apsolutno nema nikakve veze sa žurkom. I to je to. Ima to. Što ti da budeš kao neko drugi, ako neko odustaje? Ja nisam odustala. Zato što smo nezainteresovani, ja sam uzela da pozdravim Ljepka Ču. Da izvršavamo zadatke. Tomačko. Da kao i mnogo puta do sada, jednostavno... 8-9. Ti ko će ništa da gane? E, ti to godinom. Voli me kura. Pa ti neću ni ne znaš. Pa pismo da ti ni ne moraš. Pa šta ćemo sada? Pa ne pridi. Ne, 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 dobro. Pa dobro. Kao i mnogo puta do sada, nismo uspeli da uradimo zadatak, ne to da nas boli to, nego čisto da se igramo i da bude zanimljivo i bit ćemo nagrađeni. Brže vreme, da. Se ne dosađujemo. Pa da, malo smo se, neki su se malo poneli, malo veće da ovaj vragolije su uradili, ali to je do njima. Ipak mislim da bi trebalo da više učestvujemo u ove, bit će zanimljive i nama i gledaocima. I bit ćemo srećni i zadovoljni i kad naše gledaoce zadovoljimo, a i mi sami u krugu, nego da ovako se raspravljamo. Evo, kao i do sada, vidiš. Priča žena do tebe. Svi više pričaju. Da. Ništa, eto, to je to. Ajde, idemo dalje, pošto svi pričaju, nikog ništa ne interesuje. Tako je, a ovo je zadruga, poenta je da budemo svi zajedno udružene, a ne da se izdvajaju pojedinci. Pa ti prva pričaš. Pa pita me, jebo se. Anderson iz Lacije. Kao što sam rekla danas, ja sam se potrudila, htela sam da se igram, nisam žela da preteram i nadam se da nisam preterala. Kad sam videla kako moja grupa igra, pojedinci, ne dopada mi se taj način i nisam se pronašla u ovoj grupi, iako sam znala pre svega ovoga gde pripadam, ali mi je bolje da svi vi mislite da sam đavo pa da se iznenadite kad me upoznate, nego da mislite da sam anđeo pa da se razočarate. Toliko. Idemo. Da. Ne znam, meni vas čika za žurku malo trula, pošto da ima veze sa žurkom i to ne bi nastavili. Posle tih odustajanja ne bi nastavili te zadatke i sastanke, tako da im je trula priča sa žurku. Onda ovo što je uradila Saška je isto retardirano, zato što snosim ja posledice. Ovde sad svi... A šta? Imaš ti dokaz, ne, Saška? Koje posledice snosiš ti? Pa čuti da ti kažem. Pa šta čuti ti meni? Nećeš ti mene učutkavati? Čuti dok ti kad ja bude htela. Pa čuti da ti kažem, ako te zanima. Što? Da sam u ponedjeljak imao... Što? Ajde da čujemo. Izvoli. Izvoli. Kako je smiješno da čuje. Zato sam u ponedjeljak imao sa Zoranom 9 soma džunti, brate, a sad ne... Lepo pričaj, ništa te ne razumem. Pa, znamo... Ja sam starija žena, ja to ne kapiram i ne razumem. Znači, lepo pričaj. Lepo pričaj. To tebra i te stvari. Lepo pričaj. Nego toga je baš de... Už dug 9000, ja sam u ponedjeljak i sad nemam ništa, jer kako sad ti dobio neke pare, sad ti imate neke pare, ja nemam ni dinar. Šta ja imam sa tim? Pa, zato što je ukrala pare i ljudi nemaju cigare do kraja nedelje. Tako da to što kažeš, niko nije ostao gladan, ostaće gladan u subotu, Debra. Pa to je drugo, u nedelju smo već svi gladi. I to je išlo, pane, i pa... Nije tačno. Gluba je fora, ovo je tačno. Ne, nemoj. Ako nije Nena ostala gladna, neće ni ona ostati gladnija. Nena je bila jedna osoba. Ali nemojte sada da izmišljate i da patetišete. Ne patetišem, daj da kažem, da ti kažem. Znači, Nena je jedna... Čuti da me prekidaš i ti se jebi s tobom. Kurvo. Brate, Nena je bila jedna osoba koja ostala bez keša, svi su mogli da je tovare hranom. Da, vidim kako su je tovarili, da. Jer ovde ima par ljudi koji su ostali gladni i nemaju cigare. Znači, ne stače na svima. Čega su ostali gladni? Znači, su ukrala pare od cigare. Ja sam uzela od Ane i od Janjuša, valjda da su to njihove zajedničke. Ali na kraju su sve sklopila da su džavoli, ja sam dala 2000 za cigarete, znači moje su pare... Džavoli su ga zduvali za pljuge. Ja sam morala dati... Džavola pljuge su dobili Zorana Milan i to je to. Ja sam ponovno morala dati
to pare za svoje cigarete. I šta je problem? Ali kako sad neki đavoli nemaju pljuge? Ja znam što pitaš mene. Zato što su to pare od cigara. Pa što ste tako uradili? To ste vi krivi. Što ste, što niste bili pravi anđeli? Pa lepo to. Da. Kupili svima cigarete i pokazali vašu dobru stranu, evo, kako ste vi anđeli, pošto smo mi đavoli. Da vidimo kako ste vi to fini. Eto kako ste fini. Eto sad kako ste fini. I dobri. Stani malo, znači, to je to. Jebem u mamiću, stani malo. Brate. Šta stani malo? Pa čekaj. Alo bre, matore, ja tebe ne zaustavljam kad ti pričaš. Pa druže, ti ne pričaš, ti prpljaš, brate, ti ne zaklapaš. Znači, ne možeš me zaklapaš. Ti ne pričaš, priča Jackson. Imam pravo. A sere mi se od prava, jebo. Koji ti je kurac, brate? Ja tebi ne vraćam kao prvo. Ja tebe zaustavljam. Ti mene sad vređaš i ti govoriš da mi se sere. Pa ti si rekla sere mi se od toga. Pa i meni isto kad ti pričaš. Alo bre, matora. Sad mi se matora. Zato što je provito. Zato što ne pričaš ti. Nego pričaju drugi ljudi. A ti prdaš matora. Zato što si ceo da druga žena. I zato što sad non-stop želiš da preteraš. Ne, sad ti preteraš non-stop. Jer misliš da je zabavno i da to ljudima super što Saško upada u red. Ne zanima me, nego ti kažem da ću pričati koliko ja budem htela i ne možeš me ti zaustavljati. Ma priče koliko god hoćeš, zvoli me kurac, priče, nezanimljiva si svima. Pa i ti si isto zanimljiva svima, jebote, i tvoji problemi, isto tako. A ne non stop se nalaziš prozvana u nekoj priči, non stop. Pa naravno da se nalaziš. Pa ne, nemoj da se nalaziš. Pa ko je kriv, ko je kriv, ko se nalazi, razumeš? To što si vratila pare, ja sam tebe prozvala. To što si vratila pare, to ne znači da si se oprala. Ja ne znam ko je tebi klinac. To ne znači da si se oprala. Ko je tebi klinac? Ja tebe slušam koliko puta kad ti pričaš i gluposti sve i svašta. Ali ti ne pričaš, ti si imala svoju reč da sam ja tebi, razumeš? Ali ne možeš me zaustaviti. Pa ne možeš i ti da sabotiraš non stop svaki sastanak. Ne možeš me zaustaviti. Non stop od kada otiš na Jelena Nenjaša ljubnate. Ne možeš to meni da govoriš, matora. Non stop. Matora. Dobro. Ajde, Sanja. Dobro večer od mene. Meni je iskreno krivo što nemamo sutra žurku i razloga što je to meni generalno jedini izdavni ventil od sajma ludaka ovde. Drugo, pun mi je k za drugara koji je odustajao od zadatka, ne samo sad, nego generalno. Iz razloga što sam ja u svakom učestvovala, i zbog kolektiva, ali generalno i zbog sebe, zato što šta drugo mogu ja da radim ovde, nego da se svađamo, igramo i ne znam, mislimo neke smicalice. To je to, vi pokazujete kakvi ste. Što se tiče ovih smicalica, ja nisam nešto preterano radila smicalice, nešto sam uradila Andrijani. Poslala joj baby puder na jednu omljenu majicu od svog momka i stavila sam... Za kojim se zabavlja. Da, prosila vodu danas na sred stola ka Andrijani i stavila sam pastu Mići u rukav od jakne. Tako da, eto, to je to od mene. Kako je? Što se tiče zadatka... Što se tiče zadatka, mene baš briga ko učestvuje. Ko učestvuje, ja sam u svakom zadatku učestvovala. Pa moraj da nekog iznerviraš. Čim sam to, čim sam ustala u tome, znači da je to to. Kapiraš? Ne, nego na tim... U čemu se ovo zadatku? Zavrja se ko je koliko zao zapravo u ovom zadatku. Jeste. Boga mi jeste. Tako ovde smo onda svi zli. I jesmo zli, ali se pokazuje ko je koliko zao. Ja sam samo izrušavala zadatak. Ja sam... A ko je? Ćemo da merimo na tas. Ubija ljudi. Ubija ljudi. Šta ti ubija? To već nešto drugo. Zadatak, ja sam djavo. Šaška, mogu da pričam. Šaška. Baš je poređenje. Super. Odlično ti je poređenje. Muka mi je više od tih paravana. Alo, alo, ljudi bre! Ovo je zadatak. Ja nikako... Ma ljudi, prihvatite to kao zadatak, ako nećete, boli me dupe. Ja kažem svoje mišljenje, ti imaš svoje, ja imam svoje. Ja nikad neke loše stvari koje ste vi uradili ove nedelje ne bih uradila. Htjela bi Saška nešto reći. Mi samo završim, molim. Što se žurke tiče, zabole me uvoz na žurku, niti mi se ide na žurku, niti mi prija ovde pola ljudi da bi išla na žurku, bi se provodila i da bi uživala. Ne, u krevetu. Znači, molim, voljela bi čak ove subote budem nominalno, izađem iz ove džungle i ove budalaštine. Ide, džungla.
No, počeo se da me nervira i... I poslala na pobjede. A Adriana... A tamo sam se počela sviđati. Ne želim sa ludacima više da sedim. Tako da, ne, častim sa decima, znači, ali ne prijavila sam energije ovde nekih ljudi. Pa dobro što ste onda došli ovde? Što ste dolazili? Dolazilo mi se, eto, dolazilo. Pa onda? Ovaj... Saša, znaš, pa je... Zabole me uva za žurku, ne interesuje me. Tako da ne mora bude žurka, nikad više briga me. Za zadatke, ko će da radi, nek radi, ko neće, ja ću da radim. Ja ću da radim da bi ispoštovala. Da bi ispoštovala ostali, kako posaveti na kraju. Pozdrav za moju porodicu i za mamu. Smođilice, prvo da ti kažem, ja sam ti sakrila jastuk. Našla sam. Videla sam. A jakna ti je iza, mislim, Borelje. Našla sam je. Bravo. Sve nađem. Arro. Ali čuti. Ali, čekaj još. Meni je krivo, htjela sam Milici da napakostim. Čekala sam je da izađeš okupana, da te polijem brašnom. Ne kupam se tu, kupam se tamo. Snašla bi te ja, veruj mi. A, to nisam htjela, nisam htjela. Si rekla da je jakna, ja sam to čekao, ko će mi kaže za jaknu njenu, pošto sam ja našao njenu jaknu preko moje torbice gde je otvorena i neko je uzao naočare tu. Znači ti kad si stavila tu jaknu, ti mora da si vidjela tu torbicu, razumeš? Ne, nisam, samo sam gurula prvu jaknu i gurula krevet. Samo da kažem. Pogledaj, ti nije ispod kreveta, da ti nije palo iz torbice. Nije palo iz torbice. Nisam ti ja uzela naočare. Znači, kogod nam je uzao naočare, bolje da vrati, ali evo iskreno ću vam reći, nastavit ću ozbiljno. Ja nisam znala iskreno ni da je tvoj ili Banetov krevet, prvi sam krevet stavila. Evo, ja vam kažem. Banetov krevet. Duži i neduži će nastradati, isto kao što su meni naočare po deseti put nestale. Banetov krevet jeste, ali to je to, i duži i neduži, pa ne znam, evo, samo da kažem. Ja vam znam da ti držiš tamo stvari, da ne znam da mi ne znam. Šta god da nestane, znajte, sam ja snosiću svaku posliču. Šta ti misliš da sam ja tebi uzela naočare? Ne mislim, nego te pitam, čekao sam da vidim ko je stavio tu jaknu. Dečku, ja sam uzela jaknu, bacila, gurnula krevet, nisam gledala šta ima. Nema veze, samo da kažem, to je to. Mislim da bi bilo vredno da vratite sve koje ste sakrili zato što je izatak završen. Nema problema. Nemam veze sa tim naočarama, niti me zanima. Samo sam stavila jaknu zato što je bila Milicina u krevetu, gledala sam što pre, logično da će ostavim prvi krevet koji bude do... Nemam pojma o čemu pričaš. Te naočare su mi poklon, bole me ovo za ove druge. Pa boli me kurac, nisam ti ja dirala naočare, što ti mene bre optužuješ? Ko tebe optužuje, ja sam rekao, ko je stavio njenu jaknu, na njega sumnja me, razumeš? Eto, ja sam stavila jaknu, sumnja na mene, eto. To je to. Hoću da kažem da i tekako na zadatku mi na sastancima smo upravo pričali to da se rade sitne pakosti, ostalo ne opravdavam, ali i tekako može, nije da sad nešto tu Miću hvalim ili nešto, mogu svi da učestvuju, njega je boleo kurac za zadatak, on je obukao kostim i jebemo se. Ništa nije radio, nije se bunio, mislim ovi koji su odustali da ste mogli da ispoštujete da nosite ovo govno i to je to, jer se ni ja nisam trudila. Jedino što sam uradila je to danas Milici čisto da bi bilo šta uradila, da eto se vidi da sam i ja nešto uradila. To je poenta da učestvujem u zadatku zbog nas. I eto, da ne bi ispaštali na ovaj način, mislim da je glupo da ne učestvujemo. Ako može Mića koji uvek sve sabotira, onda jebemo mater, možemo mi, a ne da kažemo meni je ovo, meni je ono. Ne računam tu vas koji ste odmah se ogradili i odustali, to je vaše pravo potpuno. Oni su dobili kazne, mi smo nastavili sa zadatkom. U toku zadatka oni koji su odustali, zbog toga se ovo sad desilo. Šta sam još htjela kažem? Ne bi to ona žurka, šta, bara, mislim, krivo mi je, htjela sam malo da kockam i to, ali generalno ništa. Krivo mi je, nije, koje pare, nemam, baš sam pričala malo pre sa Sanjom. Eto, želim da kažem samo, eto, pošto se obraća, to ću ja ovom prilikom, znam da moja, ne pominjem je, moja Milena gleda, pošto je 8 sati razlika, ljubim je i volim i ne znam, imam neki čudan osjećaj da je u Beogradu, eto, ako je u Beogradu, molim produkciju, neke zove da dođe u studiju, da upoznaju moju najbolju drugaricu i da zaprate Sarinog brata koji ima tu studiju u Takovskoj. Filip Rević da tu. I ništa da kažem, jasni da je volim puno Janu i da idu večeras 90. Freestyle Live. Dobroveče i od mene. Pozdrav za osmu silu i za moju porodicu. Ja sam teo da kažem da sam ja prvi odustao od zadatka. Iako sam imao zdravstveni problem sa kojim je upoznata produkcija, dobio sam adekvatnu terapiju za to. Nisam morao da učestvujem u zadatku. Ja sam pristao na svoju odgovornost i imao sam volju i želju da učestvujem, jer meni se to jako sviđa, te sitne pakosti. Što se potvrdilo i kod drveta kad smo otišli, koje je izjasnilo se i reklo, drvo je reklo da treba da priređujemo anđelima sitne pakosti.
U to uopšte nisam podrazumevao da treba da uzem nekom ceo budžet, da nekome polijem krevet, da nema gde da spava. To je na vama. Na nama je da budeš čovjek i da ne uradiš to. Upravo zato što ja nikoga ne želim da osuđujem, niti bilo, tako je, da bilo koga osuđujem ovde. Moje pravo je da ne učestvujem, niti će moći zadruga, niti vi, niti bilo ko da utičete kada ja hoću i kada ja neću. Ja do sada nikad nisam odustao prvi od nekog zadatka. Meni se to nije svidjelo, posebno kad sam vidio da ne uzme novac od cigareta. I da nisam dobio cigarete, ja sam imao... Kajtuš je uče bio govan. Debra, bolje da ga ne vraćam. Čekajte, ljudi, da. Znači, ko razmaže govna po tušu, to je jedan debil najveći na ovom svetu. Nemojte koristiti onaj tuš ručine, ukoristite onaj gore. I ološi, jebem li vas usta, ko je to uradio? Kada je ljudi sam sada? Da mi je zašto posere nekom u krevet, da treba uzeti posere u krevet. Kada je to bilo? Kada je to bilo? Juče, Luna, ja govnjiv tuš smo našli. Mogu ja da završim? Jel mogu ja da završim? Jebo vas, tuš svaki dan je govnjiv. Osećam se prozvan u pismu, imam pravo da iskomentarišem. Ako nešto, boli me kurac. Žurka uopšte ne misli da je otkazana zbog mene. Oni da su htjeli žurku i da to gledalo, ona bi bila. Mnogo ovde stvari zbog kojih nemamo žurku. Ovo je najmanji problem. Ja sam odustao isključio zbog toga što je Jani uzet budžet i što je to krenulo tokom koji se meni ne sviđa. I znao sam da će iz toga proisteći svađa koja je i bila. Skoro nismo imali takvu svađu i takve uvrede. Evo vidimo sad ni zbog čega. Tako, bio je to samo... Pa zato što neko ne zna da se igra. Zbog toga, zbog tih stvari nisam teo da se igram. Ako vi mislite da zbog mene žurka nije bila jer ja sam prvi odustao, to je vaše pravo da mislite. Tako je, pitamo se onda zašto prošle nedelje nije bila i da li će biti sledeće. Ja je lično volim prvi. Ja najviše volim žurke. Ti znaš vrlo dobro da ja para imam, da meni zaista to nije bilo potrebno i niste vada pomislili da ću to zadržati za sebe. Znači imam i cigarete i para imam s obzirom da ja preprodajem cigarete, da kod mene uvek možete kupiti cigarete, tako da... zaista trebali ste da znate da će to biti vraćeno. Ne, meni je bio samo problem jer je to bio ponedeljak i vreme pred nabavku. E pa to i jeste. Štos? Ne znam, ja to ne bi nikada, ali tvoje pravo. Nisam ni znao da si ti. Oni su nagađali, ali ja to nisam video. Sad sam sigurno da jesi kad si rekla. Kao što ti zna, samo kad nekog udariš po džepu, to onda najviše boli. To onda najviše boli. Sve drugo, kad mu sipaš so u kafu, kad ovo, kad ono, dobra, ajde to, ali to su već fore koje nisu. Ali po džepu kad udariš nekoga, e, to mnogo boli. To je dokazano i ja sam znala gde ću udariti. Meni se nije svidio taj način igre, jer bi ta igra u pokušaju između Anđela i Đavola, Đavolčića, kako su rekli, prerasao nešto već, to bi bila i tuče, verujte mi. Ja sam vidio da bi to preraslo u... Pa šta da radimo, i to je za ljude. Više od igre, Sloba je počeo se nervira isto zbog nekih stvari. Svi ste počeli burno da reagujete. Ja mislim da mi nismo trenutno posle toliko meseci uopšte psihički spremni, niti tolerantni za takve vrste igre ovde. Ali na produkciji je pravo... Tako je, njihovo pravo je da nama daju tu igru. Ja bi se lično nosio, super sam pakosti pripremao u glavi. Odmah sam uzeo Marku naočare, Marku Njeuševiću, Ani, uzeo sam Luni, Peškir, ali sam to mislio te večeri da vratim. Znači, ne da nekog... Jer to su te pakosti da se neko iznervio sekund. Pa ja sam to htela da se dženata mira zadatak završa. Ali velike pakosti se napravdavaju zadatkom. Razumeš? Znači, imaš valjda u sebi to što Milan kaže, da napraviš smicalice i neku veliku stvar kada želiš zbog zadatka nešto da uradiš. Ej, ljudi, ajde, nemojte toliko da patetišete i da morališete. Ja to ne bi uradila, ja ne morališem. Da smo svi đavoli i sve da potpišem. Pa isti komentar sve. A isti, pa eto vidiš. Što se tiče ovih ljudi, Mićo. Ista će biti skroz do kraja. Pa repliku daj samo Saša. Pa ja, znači, daj što je stavio što pričam. Mićo, uopšte ne krivim Saru, Vojke, Tekono, još već, zaboravio sam. Miljana, kome god što budem teo. Oni su kažnjeni na svoje, imaju pravo, isto kao što sam ja odustao. Ja sam očekivao da ću biti kažnjen. Tako da, ukoliko produkcija misli da treba da budem kažnjen, neka ne kazni. Ja prihvatam svoju odgovornost, a vi svi imate pravo mene da okrivite za to što nemate žurku. Hvala. Kome se ne sviđa, kome ne odgovara, nek izađe na vrata. Staška,
Sad ja pričam. Ti priča, izvoli, koja ti brani neko. Ovako, dobroveče svim, ja se izjela svim naočare. Dobroveče svim gledalcima TV Pinka koji nas sada prate. Dobroveče moje mame, tata i svima, svima ima moje ljubavi. Ja izvinjam. Kaže, duša me zavolja. Ja honorar za naočare da dajem. Pa dobro, dobro, nekako. Da ću ja, nije nikakav problem. Jedva je za džipa. Ovako, ovaj zadatak je dat, verovatno, kao i mnogi i mnogi do sada, zaista nisam vas pratila, nisam u tom kontekstu da imate zadatke i kada ne možete da se složite kao kolektiv. To je jedna velika poenta ovog zadatka, da svi zajedno u ime kolektiva, makar koliko god se mrzeli ili voleli, uradite nešto za dobrobit svih vas. Znači, ovo je samo jedan pokazatelj toga da je to ovde i kod vas nemoguće, pa makar prošlo još 5 meseci, vi nećete moći se skupiti, nećete moći se dogovorite da uradite nešto zajedno. To je poenta ovog zadatka, kao i verovatno... Ja vam to govorim, ja sam ovdje već 2 dana, ali ja vam to govorim, evo, ono, kao neko ko je... Sada gleda. Da, kao neko ko je objektivan i ko je, verovatno ste imali još zadataka koji su trebali da se obavljaju zajedno. I zato smo najgledali. Upravo tako. Naše ponašanje, naša gledanost. Upravo tako. Ne. Znaš što mi još također fascinira? To je valjda kod vas bilo u početku. Kada ste valjda štekovali hrane, ne znam nija gde, šta, kako, pa krali hranu, krale kobasice, krali ovo. Ljudi, da ste i ole mogli da se dogovorite zajedno, da barem grupa od 5 ljudi ili 6, 7, to je tako prosto matematički, tako jednostavno matematički da se skupi, da kupi, da se kuva, da se to sve... Kako? Zašto je to toliko teško bilo? Zašto? Ne razumem. Nema pokušali smo. Tih 2-3 ljudi koji odustanu neka kupuju sami za sebe, ali opet sve jedno. Nije bitno. Okej. Ljudi, ovo je moje mišljenje. Znači, ja imam pravo na svoje mišljenje, na svoje izlaganje. Vi posle toga radite replike, radite što hoćete, boli me savršeno kurac. Drugo. Što tiče ovog zadatka, Đavoli i Anđeli, mislim da smo, barem moja ekipa Đavola, sve možda je to Saška što je preterala vezano za novac njima, mislim da smo to odradili kako treba. Drugo, mislim da smo... Sačekaj, Mićo. Drugo, mislim da smo pali odmah zadatak čim su Anđeli počeli da psuju, počeli da divljaju, da se ponašaju onako kao što ne treba. I mislim da i sama žurka, kao žurka, nije otkazana samo zbog toga, kao što je rekao Milan. Mislim da će se sutra... Između ostalog, da. Jer prošle nedelje zaista ne znam zbog čega vam je otkazana žurka, ali kapiram da... Niste? Uvek smo mi tako. Ne, okej. Okej, ali preživjet ćemo i bez te žurke. Mislim, imali ste toliko žurki do sad, tako da preživjet ćemo i bez toga. Biće sljedeće nedelje ili tamo one nedelje već žurka, tako da mislim da ćemo to totalno prevazići. I što sam tamo da kažem, rekla sam da u ovom zadatku se baš pokazalo ko je kakav. Da se ovom zadatku baš pokazalo ko je dalje, ko je zaista đavo, ko je zaista anđeo. Ali mislim da Anđela u ovom zadatku ne da nema, nego smo svi sa ove strane. Svi smo trebali da budemo u početku. Tako da, to je to otprilike s moje strane. Kolektiv, žao mi je samo što ne možemo da se skupimo, da se sve to odradi zajedno. Ali, Bože moj, nadam se da niste naučili za ovih 5 meseci, neće naučiti ni za narednih 5 meseci. I to je to. Eto, to je moje mišljenje. Hvala, Elena. Dobroveče svima. Samo da kažem, molim. Volim te, ljubav, ili papuče, i sačekaj. Teču se sočiva. Hvala. Teču se sočiva i papuče. Molim te, još uvijek nisam dobila. Hvala ti puno i volim te. Dobroveče svim gledalcima. Molim te, ljubavi! Hvala, Mićo. To je to! Što se tiče igre, iskreno, meni se svidjela u početku igra i stvarno sam htjela, imala sam želju da igram.
Pritom što sam bila anđeo, a što se tiče... Prva sam odustala, moram da kažem, i bacila... Ne, ja sam Milan je prvi, Milan je prvi. Ne, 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 ja sam slomila krila odmah tu u... Da, ja sam prva odustala, slomila sam krila i bacila sam maskicu jezero zbog toga, zato što nisam mogla da verujem da ste tako nekreativni, da ne mogu da verujem da samo vam je kao neka krađa. Zašto niste, na primjer, neke natpise što znate da neko ne voli, ako se neko sa nekim ne slaže? Evo, ja prva da sam anđeo, ja bi prva napisala tipa sloba i kija, napisala bi na zidu. Evo to, a ne kao sve u nekoj krađi, kao ne razumem. Znači, svi su nešto tako, nešto... E, ne da sam... To je kreativno i to je fora. Ili nešto tako, ili brak. Kao meni matora što je pet puta. Ja znam da će... To su pakosti. Ja znam da će opet da mi prsne on oči, a ja se opet okrenem. Znači, zaboravim i ona me tako. To je zanimljivo. Ja pišem Skija Filip. Nebitno, bilo šta. Sedeš i ću slobo kad je Skija Nikola, razumeš? Tako neki... Tako, so u kafu, šećer, tako neke kreativne stvari. A ne da se sakrivaju lične stvari, četkica, što nam je zaista potrebno. Što nam je zaista potrebno i znate da bi se svako ljutio za te stvari, za lične i to. I na Sašku sam se ljutila upravo zbog toga, zato što sam znala prvo da je ona. A drugo je bila taj ponedeljak gde svi kupujemo hranu i stvarno nam je potrebna. I nije samo moj novac bio u pitanju, nego i Janjuša. Bio je kod mene ispod jastuka. Stvarno me boli dupe za pare, nego je... Samo je trebalo da mi namigne, samo si trebala da mi namigneš kao što sam znala ko mi uzeo. Pa kako da ti namignem, onda ne bi bilo to to. Da, ali bilo šta... Ja sam htela zaista da zadatak bude i mi smo se stvarno trudili. E sad što nije uspelo, zbog pojedinaca, ali fora je to, đavo udara tamo gde najviše boli. Mene para uopšte ne boli, mene ne interese, nego... Saška, znaš šta me samo zanima, šta mi je samo takođe jako ružno. Evo, ja sam slušala takođe još neke ljude tu koji su govorili, kojih sad nema za stolo. Zašto to? Pa eto, to uvek tako. Koje to nepoštovanje, mislim, šta? Oni ne prašnju. Sad mi drugunjamo u brazno, a dok su oni pričali, to je bilo kao, eto, služaj, pazi. To je tako. Naravno da bi se svako ne ljutio, evo, svi ovde, nas 30. To je spominjana, kao da je vas, on je čas inkvizicija, ovo je sastavljena. Kazne, kazne. Bez prizivanja đavola. Od 35. i da svako mesane, ceo budžet, svi bi se naravno ljutili. Svi na okupu. Svi bi se ljutili, naravno, kad bi vam nestao budžet. Evo, mi će prvi ti da ti nestane, da nemaš dinara i da treba da kupiš i tunjevinu i jogurt i sve. Naravno da bi se ljutio. Lepi, mi će se ovdje odreko 7, da nam je 12 puta. Dobro, Mićo, nećemo da pričamo sad o tome, nisi u pravu. Da, Disney. Dobro, pa mi nemamo ni mi, Mićo. Ti si se iznervirao.